Dobar dan, bok, kako ste vi ljudi? Ja sam dobro, tu sam ja opet. Danas je toplo, vani je toplo, sunčano, pa baš je lijepo. Oko 25-26 temperatura. I sad imam nešto. Ja sam kuhala ručak za mene, zato jer ja sam sama doma i suprug je na poslu. Znaš kaj? Ja sam kuhala specijaltet u Filipinima. Da, pa to je nešto Filipini hrani. Tu ima testenina. Čekaj, pa ne znam. Ja nemam dobro kamera, pa to je za moj mobitel. Ako to je dobro izgleda ili nekaj, ne znam. Pa to ima testenina, ima merkova i papriku, što je još mesa, da, piletina i pa kaj je ovo? To je mladi luk, to, čekaj, ja ti pokazujem. Pa mislim da to je mlađi luk, da, tu. I onda ovo je, čekaj, malo ja ti pokažem. Pa ovo je salata, zove se mladi kupus. Da, to je kupus. A ovo je paprika. Ovo je mrkva. Da, je testenina. To ima nekaj testenin, mesa i povrće. Pa baš je zdravo. Baš zdravo. Imam isto riža. Pa da, vidiš, samo malo riža. I bio banana. Ja želim bio banana. U Filipinima imamo puno banana. Doma imamo domaći banana. Ne znam domaći. Doma iza nas imamo puno banana. Pa da. Ako ja želim banana i onda ne trebam kupiti. Kaj? Zato jer imamo doma. Da, i baš to je, ja sam kupila to i večer. Pa to je oko 2 eura, ne, 1,99, ne znam točno. Pa oko 2 eura, pa to je skupo, ali da, to je skupo za mene, zato jer u Filipinima ne trebam kupiti, znaš kaj. I sad idemo jesti, ajde, idem jesti. Malo sam gladna, ali nije baš. Suprug je na poslu. Onda ja sam sama doma. Suprug je na poslu, ja sam sama doma i nešto. Gle. Super. To je limon. Čekaj, ja zaboravila. Znaš kaj? Danas dok sam ja kuhala ovo, to je zove u Filipinima, to je zove bihon. Bihon gisado. Dok sam ja kuhala danas, ja sam razmislila da ja trebam pokaže kako to ide. Ali joj, mobitel je bilo još loše.
Da, nemam dobro kamera, samo mobitel, samo moj mobitel. Trebam kupiti. Pa, ne znam. To je specialitet u Filipinima. A ovo je tak testenin. Pa ne znam, mislim da to je iz Kina. Aha, da. Fino. Ako ti želiš probati, odite. Ako ti želiš probati i samo pita. Budem ti naučiti. Ja jedem sa limunom. Ja sam kupila ovo u Filipini dućan iz Ludbrika. U Ludbrig. Ja sam kupila ovo. Ne, u Koprivnici nema Filipine dućan. Ali ima u Zagrebu ili u Čakovec, ima u Ludbrig, ima u Varaždin. Zagreb ima puno dućan tam za Zagreb. Da, ja sam kupila ovo u Filipini dućan. Ne Zagreb, nego u Ludbrig. Da. Oko 4, ne znam. Zaboravila sam. Ja sam gotova. I sad jedem banana. Ja ću jedem banana. Slatko. I jedem puno. Ako ti želiš ovo, i onda dođete. Šalim se. Eto. Imam još. Za kasnije. Za poslije, možda za... Ja jedem tu na večer. Ljudi, ako imate nešto pitanje, samo piše dolje. Na komentara. Pa se sad je to i to. Dajte to i hvala na vremena. Da ti si gledala moj video. Ajde, doviđenja. Bok.